Imunocink. Imunitet i mnogo toga još. Dobro jutro. Raspored za danas. U 10.30 imate sastanak sa odborom. U 11 časova sastanak sa klijentima i molim vas, nemojte zaboraviti u 15.11 da čestite za svoj majci rođendan. Koliko godina puni? Fantastično. Nego, javite vašu mužu da pokupi desnu školu. Ovo su prednice za danas. Koji kafu pijete? Odličan izbor. Znam kako će lakše da pregoram ovaj dan. Dobre mame znaju kako se čuvaju najmiliji. Dva para čarapa, potkošulja, vuneni džemper, tanka jakna, debela jakna, šal, potkapa, kapa i rukavice i nema zime. A mudre mame znaju da postoji efikasna zaštita i uz Imunocink. Jedna tableta Imunocinka dnevno sadrži optimalnu kombinaciju cinka i vitamina C koji mogu doprineti zaštiti organizma od virusnih infekcija. Imunocink. Imunitet i mnogo toga još. Hoćemo pojaš jednu? E, ja ne bih smela. Vozim. Ma nek ide život. Samo pojaš jednu. Ajde. Dobro, ajde, nek ide život. Jeli, jeli! Imate li vi živeli u telefonu? Taksi, izvolite. Vožnja i alkohol ne mogu zajedno. Postupajte mudro i odgovorno. Isidora Minić uvek zrači optimizmom koji bi svako od nas želeo da ima. Možda je rešenje u tome da čovek uvek treba da traži svetlu tačku koja će ga voditi, bez obzira na okolnosti. To su upravo njene reči, pa koja je to svetla tačka za Isidoru na početku još jedne godine? Ja, stvarno ste divno počeli, ali je izgleda došao taj trenutak da malo i ja vežbam taj optimizam, takva su vremena trenutno. Ali dobro, i dalje stojim iza toga i što je trenutak teži, negde sebe bodrim i uvek gledam da pronađem nešto što će me voditi, u čemu ću uživati i što će nekako uzeti primat nad nečim što me možda tišti, što me ugrožava, što me ne veseli. I u ovom nekom periodu života poslednjih par godina, a vidim da će biti i budućih par, je negde moja porodica i neko intimno uživanje u njoj i potreba da se što više, da budemo zajedno, da se družimo, da, kako bih rekla, uživamo negde, poštujemo jedni druge. I to je neka moja oaza i nešto čemu ja težim, da taj porodični život bude skladan i da nije ugrožen od svega onog što nas okružuje ili što samo od sebe dolazi, ali što je nepredvidivo ovako u životu. U mojoj porodici, lično, ja znam, još to pamtim kao dete, mi smo uvek slavili slavu, to je pre svega ono što mi je ostalo u sećanju i što dan danas slavimo, jel? Kao ono baš od detinjstva, Božić, Srpska nova godina, ali Srpska nova godina, kako kažem, nije se slavila na ovaj način kao danas, kao svaka nova godina. To je zaista bilo nešto tajno i onda su oni odlazili za Srpsku novu godinu u restoran, pa isto sve to onako, a sve to niko drugi nije, bar ne, ajde kažemo, ono, u školi nije se o tome pričalo. Naravno, posle, kad je to postalo popularno i kad je došla ta sloboda te vrste, meni nije bila zanimljiva ni ova obična nova godina i ja sam više volala da negde otputujem i da onda na ulicama nekog Velegrada ili gde god da se nalazim, uz te vatromete i te šarene ljude sa svih meridijana, tako negde proslavim taj dan, pogotovo što sad pričam o ovoj zvaničnoj novoj godini kao pogotovo što, mislim, tako kad ste negde u svetu, pa je to sve onako neobavezno. Restorani slobodno rade, nigde ne morate da uplatite da biste seli, popili piće i pojeli nešto. E sad ima opet okolnost da
je mom mužu rođendan za novu godinu, e pa mi sad slavimo rođendan. Eto razloga za slavnje, u stvari, da. Pre skoro jednog veka Rimljani su trasirali Carigradski drum ili Via Militaris, koji je u to vreme bio najvažnija saobraćajnica između Azije i Evrope. Smatra se da je ovim putem na naše područje stigla i prva vinova loza. Razmišljajući kako da što lakše brendiraju svoje vinarije u vinskom turizmu, mali vinari sa juga Srbije pokrenuli su inicijativu o otvaranju Carigradskog vinskog druma, a projekat u koji su se uključile i mnoge druge vinarije sprovelo je udruženje Žene i vino na čelu sa Mirjanom Maksimović. Put od Beograda do Istanbula, tada Carigrada, je trajao 40 dana, neki 40-42 dana, i te mehane i uopšte te neke ugostiteljski objekti onoga doba su bili raspoređeni tako da na svakom danu imate, kada jedan dan putovanja, imate mesto gdje da prenoćite, okrepite se, odmorite. Taj drum obuhvata veliki deo Srbije, zato što je Carigradski drum išao od Beograda preko Grocke, Smedereva, Svilajnca i tu izlazio na današnji autoput. Drugi krak je išao preko Vojvodine, preko Kupinova, preko Šapca, Valjeva, Aranđelovca, Kragujevca, Kruševca i tu opet izlazio na autoput i odavde je išao onim što mi danas znamo pod imenom Koridor 10. I kad tako pogledamo, veliki deo vinarija je tu obuhvaćen, cijela Šumadija, Smederevo. Ima nešto što naravno nije baš potpuno na toj trasi. Međutim, ono što je jako zanimljivo da je put u to vreme nikad nije bio bezbedan. Danas je mnogo bezbednije putovati nego u srednjem veku. Tako da su se dešavali napadi razbojnika, hajduka, poplave. Tako da su oni imali alternativne pravce kretanja i kada mi uključimo sve te alternativne puteve, onda tu uključujemo i druge vinarije. Tako? Međutim, ono što je takođe bitno, da se Carigradski drum nije završavao u Beogradu. Beograd je bio prva značajna stanica u Evropi. Međutim, odatle je put išao za Beč, drugi carski grad. Međutim, on se tu zvao Carski drum i upravo Carski drum je faza 2 našeg projekta, koji startuje negde na proleće, nadamo se. Na takmičenju u Bergamu, međunarodnom takmičenju, vino Magaza Merlot je dobilo zlatnu medalju. Da. To je veliki uspeh za ovu vinariju. Da. Vino je poslato iz Srbije na takmičenju u Bergamu, gdje su se našle 260 etikete iz celog sveta, odnosno iz 26 zemalja sveta. I ocenjivalo je 80 sudija isto iz celog sveta. I mi smo eto dobili zlatnu medalju. To je u stvari vaše prvo vino? Da, to je Merlot Berba 2015. godine, 100% Merlot. Karakterističan je i ja mislim da su to dosta doprineli sudovi u kojima je ono odležavalo. Odnosno ovi burići od 600 litera koji su stari 35 godina. I oni su prvi put napunjeni 2015. godine. Znači, stojali su prazni punih 35 godina i napunjeni su sa ovim merlom 2016. godine. Kad je vino malo dozrelo, oni su ušli u ovo i flaširani u negde 3. mesecu 2017. Sad će ova nagrada značiti vinariji i da li će ona biti u stvari neki veliki podstrek za vas za dalje? Pa značit će vinariji zato što smo mi mlada vinarija, koja je osnovana 2015. godine, zvanično, i nismo se još pozicionirali na tržištu. Tako da ova nagrada koju smo dobili u Bergamu doprinosi tome da ljudi čuju za nas, da mi pravimo neka malo, proizvodimo i pravimo neka malo bolja vina i da jednostavno probaju nešto drugačije u Srbiji. Isidora Minić važi za velikog hedonistu. I šta je to što je važan deo ili važan segment tog vašeg hedonizma bez koga ne možete? Nešto bez čega ja zaista ne mogu je pre svega priroda i to more.
More je meni nešto što mi je onako jedan ventil i koji mi daje i snagu i ljubav i sve ono što čovek istroši tokom godine. Ali zato ste sebi obezbedili nešto bliže. Zato sam sebi obezbedila malo parče prirode sa opet nekom vodom, a to je Dunav, koji mene ispunjava makar na ove kratke segmente između dva posla ili kad imam slobodnog vremena. Ja onda pobegnem tamo u svoju tišinu i družim se sa prirodom, sa zemljom, biljkama, bubama i svim onim što tamo postoji. Tako da, eto, nekako sam uspela sebi da omogućim da imam svoje parče hedonizma blizu Beograda. Blizu kuće, da. Tamo imate biljke, imate drveće, a da li ste razmišljali o vinogradu? Imam svašta tamo, imam čak i vinograd. To je malo neozbiljan i smešan vinograd. Sastoji se iz dva špalira po 10 čokota i to ja ni ne znam koje imam sorte tamo. Pošto je moja zamisla i zamisla mog oca bila da od svega imamo pomalo. Mislim, aj da, naravno. Što je možda malo i smešno jer ne gaji se sve isto. I naravno mi gledamo da to sve bude prirodno, zdravo, da nema mnogo hemije, što u današnje vreme malo nemoguće. Tako da nekad nam uspe, nekad nam vinograd ne uspe, ali živ je, zdrav je, napreduje i uspeli smo da pojedemo po neki grozd do vina, još nismo stigli. Upravo to sam htjela da kažem, sledeća faza je vino. Ajde, možda i to bude neko šareno vino. Kad smo već kod vina, šta je to što vi volite najviše, koju sortu ili koju vrstu vina? Ja, što da vam kažem, volim sve što se kaže, volim kad je vino dobro. I kad je lepog ukusa, sad da li je crno, belo, roze, da li je jače, slabije. Evo, moram da budem iskrena, nešto u poslednje vreme, kako smo odlazili u Trst, sticam okolnosti, a što sam pričala o tim novim godinama negde, pa smo tamo otkrili Prosecco, odnosno, ajde kažem, nije šampanjac, nego Prosecco pre svega tamo, mislim, ta penušava vina. I onda to se tamo, kako kažem, to tamo nije ništa nedostižno, to je tamo ko kod nas neka Smederevka otprilike. I to se toči na one, kako bih rekla, skoro tako. Ima i takvih domaćinstava gde se to toči. Pa mi se to nešto u poslednje vreme sviđa, tako ja što kažem gazirano vino. Mislim, nije ovo sve neozbiljno za ovakvu vrstu emisije, ali ja tu u poslednje vreme volim to da konzumiram, to mi je onako osvežavajuće, neopterećujuće, pa čak i veselo i zabavno, tako bih mogla da kažem. Poznato je da se u vršačkom kraju uvek pravilo dobro vino. Tako se i u familiji Sočanski ovo umeće prenosilo sa generacije na generaciju i to traje i danas. Iako i njen vlasnik Dobrinko Sočanski i njegova sestra imaju sasvim druge profesije. Međutim, ljubav prema vinu nikada nije nestala. Ljubav prema vinogradu, prema vinu, prema muzici. I to je nekako prenešeno sa generacije na generacije. Ja mislim da svi u ovom kraju imaju taj osjećaj. Mi smo to odlučili 2011. godine, dakle, gazdinstvo koje je bilo kao podrum Pinka je zvanično registrovano kao vinarija. I tu na vinogradu pod površine 3 hektara gajimo tradicionalne sorte ovog kraja. To su Beli Burgundac ili Pinot Blanc, Rajnski Riesling, Muscat Hamburg, od koja pravimo roze, iako je stono grožđe, i Frankovka. Bilo je i kreacija, međutim ona je smrzla, nju ćemo da obnovimo. Merlot, to je to. Interesantne su etikete vaših vina. Malo pre ste pomenuli i muziku. Kako je došlo do tog spajanja muzike i vinogradarstva, to jest vina? Pa svako ko je bio u vinogradu i osetio to muziku vetra u vinogradu i osjećanja koja se javljaju, plus koji voli sok od grožđa i vino posle toga što se pravi, osjeća da tu ima neke veze.
A kod nas je to možda još izraženije. Moja ćerka ili ona je isto, to je njena ideja bila da se i etikete još više na neki način simbolišu tu povezanost muzike i ljubavi prema vinogradu, muzici i vinu. I zbog toga je na etiketi violinski ključ, klasik i naš motiv je kamerni trio zadovoljstva, što znači belo, roze i crveno vino u različitim prilikama i kombinacijama kao simfonija hedonizma, puna emocija, toplote, mirisa i ukusa. Ćerka je jedna od osoba koja vam pomaže kao inicijator svega ovoga vezanog za muziku, ali još jedna žena je vaša velika podrška, to je vaša sestra. Jeste, ona je desna ruka. Kako ste vi zavoljeli vinograd i kako ste ušli u ovu vinsku priču zajedno sa bratom? Silom prilika. Znači, rođena sam u vinogradarskom kraju. Prva sećanja iz detinjstva vezana su mi za jedan vinograd koji je bio ohoho od sela udaljen i kao dete pešačiš, ono teško. Stari kopaju, rade u vinograd. Dete pokušava kako tako da se zabavi. Znači, to mi je jedno od prvih sećanja, da li sam imala 2-3 godine, baš sam mala bila. A drugo sećanje, recimo, vezano za vinograd, za našu porodicu, to je 60 i neka godina, možda 64. recimo, otprilike, gde brat propuzava. Znači, opet smo bili zajedno u vinogradu sa roditeljima, sa babom, dedom. I dok puzi, odlazi do čokota i bira, imali smo neko rozo grožđe i bira samo ono slatko crveno zrno i to jede. Tako da, znači, od prvog dana maltene svog života bila sam vezana na neki način za vinograd. I rekli ste jednog trenutka ta priča žena i vino. Recimo, šta me asocira na tu priču? Bio je to trenutak, pa ćerka mi se porodila. Prošla berba, radovi u podrumu i meni padne, dok sam tu u podrumu sedala, padne na pamet ta pomisao, Bože, rekao, koliko je vino slično malom detetu, kako moraš da ga paziš, da ga neguješ. A posle, kad se već razvije, kad postane snažno, onda me više asocira na čoveka u punoj snazi, dok kasnije, kad pređe u tu kategoriju arhivskih starih vina, onda on više nema taj veliki kvalitet na ukusu, na štalj. Ali zato ima tu arhivsku, tu sentimentalnu, na neki način, vrednost. I to je možda neka spona žene i vina. Vina vinarije Sočanski, u kojoj je utkana istorija, a koja su pravljena sa ljubavlju uz muziku vetra i kamerne muzike, ne zaobilaze ni nagrade. Naša vina su dobila više puta medalje na Novosadskom sajmu. Dakle, posljednja godina, Beli Burgundac, dakle 2018. Novosadski sajam, zlatna medalja u kategoriji belih vina. Rajnski Riesling ili Classic Spiritoso, srebrna medalja. Rosé, Muscat Hamburg, srebrna medalja. U ovom kraju nastao je i prvi šampanjac, a priča se da će u vinariji iz Velikog Središta, pored Vršca, obnoviti ovu tradiciju. Prvi banatski šampanjac u bivšem dvorcu Lazarevića, dakle, posle Drugog svjetskog rata, to je koristio Hauser i pravio se šampanjac od 1921. do 1944. Nama je želja da obnovimo tu tradiciju, da ponovo središtanski šampanjac bude prisutan do kraja ove godine. Možda ćemo već naredne godine piti novi banatski šampanjac, ali ćemo pre toga imati priliku da uživamo u večeri opere i vina u vinariji Sočanski, ali o tome nekom drugom prilikom. Isidora Minić se dugo nije pojavljivala na malim ekranima, ali su onda stigle neke uloge, nekoliko njih, odjedanput pre godinu i po dana otprilike. Kad biste igrali ulogu Isidore Minić, kad biste glumili Isidoru Minić, kakva bi to uloga bila? Pa, mislim, ima dosta mene u raznim mojim ulogama. Ja sebe doživljam kao jednu normalnu osobu, možda malo više introvertnu, negde u svom svetu,
dosta sam ja, kako kažem, što bi moj muž rekao, divlja. U stvari, negde nisam toliko slobodna u komunikaciji sa ljudima, u prepuštanju drugim ljudima. Dosta sam u tom smislu zatvorena i volim pre svega dobro da nekog upoznam dok mu ne dam svoje srce na dlanu. Tako da kažem negde, možda malo i romantično, ali zaista nemam milijardu prijatelja, a u stvari ni jednog. Imam par prijatelja, ali mislim prijatelja, odnosno ljudi pored sebe do kraja života. Tako da ja sam negde takva. Jako se teško puštam nekome, ali kad se pustim, taj mislim da je zaslužio i da će biti tu pored mene zauvek. Tokom istorije je dokazano da su najbolje stvari nastale slučajno, pa je tako bilo i sa šampanjcem. U sljedećoj priči otkrivamo gde je nastalo piće koje je osvojilo ceo svet i po čemu se ono razlikuje od penuševih vina. Kada kažemo šampanjac, mi zapravo mislimo na penušavo vino. Šampanjac je penušavo vino isključivo iz oblasti Šampanje, a pravi se od tri sorte grožđa: Pinot Noara, Pinot Meunier i elegantnog Chardonnaya. Sve ostalo su sjajna penušava vina. A da li je uvek baš bilo tako da je šampanjac za svečane prilike i da je simbol luksuza i dobrog ukusa? E pa nije. Naime, penušavo vino je nastalo u 15. veku jednog vrlo toplog proleća kada je došlo zbog jake, odnosno visoke temperature, došlo je do ponovnog procesa fermentacije, ugljen dioksid je odradio svoje, došlo je do eksplozije i od tada su takvo vino nazvali đavoljim vinom. Tek krajem 17. veka ozbiljno počinju da se bave šampanjcem, to jest penušavim vinom. Sveštenik Dom Perignon dobija zadatak da napravi sjajan, savršeni napitak. Kažu da je bio gotovo slep. Svašta je on tu mućkao i na kraju, u jednom trenutku, da li njegovom greškom ili zbog te druge fermentacije, rekao je svojim kolegama iz manastira: dođite, pijem zvezde. Tada nije mogao ni da pretpostavi da će uglavnom zvezde i da ga piju. Vrlo brzo šampanjac stiže i na trpeze kraljevskog dvora, a kasnije ovaj manastir i vinograde kupuje trgovačka kuća Moet. Da li ste znali da u jednoj boci ovog slatkog pića ima oko 49 milijardi mehurića? Kako prošlost ne može da se promeni i ne postoji, u budućnosti možemo da planiramo, postoji samo sadašnji trenutak. Zato nemojte čekati neko slavlje ili neki poseban trenutak da biste uživali u ovakvom čarobnom piću. Pozovite drage prijatelje, zagrlite najbližne, samo vodite računa. Pri otvaranju boce šampanjca da znate da čep može da leti brzinom do 42 km na sat. Za mene je muzika važan segment hedonizma. A da li je za vas, Isidore? Za mene je više tišina važan deo hedonizma. Ja volim tišinu i eventualno zvuk prirode. To je nešto što meni prija. Da smo negde na svetskom nivou bi rekla pustite valcer pa da zaigramo, jer to mi je nekako simbol novogodišnje muzike. Ali pošto je ovo kao srpska nova godina, naša nova godina, onda nek to bude neka starogradska pesma ili starogradska muzika, jer ja sam ipak pre svega iz Beograda, a to se ovdje nekad slušalo i sluša se i dan danas ko voli, naravno. Tako da više mi leži ta, ajde da kažem, starogradska pesma, pa možemo uz to da proslavimo ovu srpsku novu godinu. Da, i u to ime da nazdravimo na ovom lepom mestu. Iza nas je vinograd, sada je zima, pa nemamo... Još malo pa orezivanje. Da, i vaš čeka orezivanje. Sigurno. Tako. Sve najbolje. Sve najbolje.